Pozdrav svima, evo nastavljamo istu temu. Da se prvo predstavim za one koji nisu gledali prvi deo, ja sam Olivera Ptica, trener ličnog razvoja i umeća komunikacije i autorka metoda Ultra Coachinga. U okviru naše škole ličnog razvoja Gnezdo mi imamo mnogo obuka, ali i ličnih, odnosno individualnih i grupnih, ali moja omiljena je obuka koja nosi naziv Majstor komunikacije. Šta je komunikacija? Pa komunikacija je most koji nas povezuje ili razdvaja od drugih. Prema tome, prošli put smo započeli temu zašto ljubav nije dovoljna i danas ćemo tu temu nastaviti da vidimo kako taj most, kad se dobro izgradi, može da nas poveže i da nam donese mnoge čarobne trenutke, ali također i kako može da nas razdvoji drugih. Dakle, prošli put, ko nije pogledao, neka pogleda. Počeli smo da pričamo o osnovnim koracima koji treba da postoje u jednoj kvalitetnoj komunikaciji i danas ćemo samo nastaviti tim putem. Dakle, formirali smo jasnu misao i odlučili smo da je saopštimo zato što smatramo da je to dobro za obe strane, za nas i za to drago biće koje je naspram nas, recimo, u mislima ili fizički. Koji je sljedeći korak? Pa sljedeći korak je saopštavanje tog našeg osjećanja, odnosno misli. Dakle, treba ga saopštiti poštujući dva osnovna principa, ljubav i istina. Sve se može reći, ali se također i sve može reći na lep način, sa pozicije ljubavi. I nemojte se vaditi onim, ja sam samo karakter, ja sam samo iskrena, jer ja tresnem čoveku u lice, ne mareći za njegovo osjećanje. Izvinite, sledi u nastavku. Dakle, sve se može reći na lep način, blago, poštujući osnovni princip kvalitetne komunikacije koji glasi nastoj da, kad god možeš da svojom komunikacijom ne uznemiriš svog sagovornika. Šta je još jako, jako važno? Pa jako važno je, pored toga da poštujemo princip ljubavi, da poštujemo i princip istine, dakle, da tu istinu, dakle, u formi koja je prilagođena osobi sa kojom razgovaramo i saopštimo. Ne može se baš uvek saopštiti istina. Nekada su nam ljudi čak i zahvalni kada im ne kažemo celu istinu, jer bi ih to previše povredilo. Ali ja se uzdam u vas da ćete vođeni nekom prilično visokom ličnom etikom moći da procenite kada je taj trenutak, a takvih je trenutaka u 99% slučajeva, da osobi saopštite zaista iskreno to što osjećate i to što mislite. Nemojte da vam posle bude žao što to niste učinili. E, sada šta je još važno? Kao što smo rekli prošli put da je važno da mi formiramo jasnu misao, pa tako je isto i važno da je formiramo na dovoljno jasan način da je druga strana razume. Nije pametno baš kada se radi o nečemu važnom koristiti neke generalizacije, da naša priča bude puna nekih opštih mesta. Nemojte to raditi. Nije trenutak za preteranu filozofiju. Trenutak je kada se radi o ljubavi, kada se radi o osobi koja vam je važna. Najvažnija stvar je taj trenutak, treba da bude trenutak istine. A istina mora da bude jasna. Zato držite koncentraciju. Držite koncentraciju. Izražavajte se jasno. Ako mislite da niste jasni, nemojte rizikovati. Dodatno pojasnite. Navedite primjer. Pričajte u slikama. Uporedite sa nečim. Uporedite sa nečim. Dakle, dozvolite osobi sa kojom pričate da može da vašu priču zamisli bukvalno u slici. Znači, da ste vi toliko jasno ispričali i da ta osoba može da zamisli sliku tog razgovora sa vama. I tu je još jedna jako važna stavka. Sada prelazimo u poziciju one druge osobe. Sada zamislite da ste vi ona druga osoba i da treba da saslušate nekog ko vam se obraća, nadamo se iskreno i poprilično jasno.
Pa šta se od vas očekuje? Ma očekuje se da sarađujete. Pa kako da sarađujete? Pa tako što ćete prvo svojom pažnjom da budete prisutni tu, na tom mestu gde je ta osoba, a ne samo fizički da budete prisutni, a da vam misli budu ko zna gde. Dakle, to je trenutak, ako se radi o nečemu važnom, to je trenutak vaše maksimalne koncentracije. Pažljivo slušajte osobu šta priča. Ne dozvolite u presudnom trenutku da vam misli odlutaju i da posle se pitate šta vam je taj neko rekao, kada vam govori neke suštinske stvari od kojih zavisi vaš odnos. Nemojte prekidati osobu koja priča. Nemojte poricati njenu istinu. Kad kažem njenu istinu, da, dobro ste čuli, to možda nije vaša istina, ali nemojte nikad zaboraviti. Ako nekome poričete njegovu istinu, on ima osjećaj da ga pravite budalom, zato nemojte to da radite. Dakle, pustite osobu dok osoba priča. Pažljivo je slušajte, makar se uopšte ne slagali sa tim, doći će vaših 5 minuta. I reći ću vam za kraj samo jednu stvar. I nemojte, molim vas, zaboraviti idući put kada sa dragom osobom budete pričali o nečemu za vas važno. Pažljivo slušanje nekoga ko vam govori nešto što je važno za njega, a nadam se i za vas, za mene je najveći dokaz ljubavi. Najveći dokaz ljubavi. Prema tome, pošto je naša lekcija iz umeća komunikacije, kao što smo rekli, da ljubav nije dovoljna i učimo šta treba da uradimo da bismo tu ljubav dopunili jednom kvalitetnom komunikacijom koja će nas sa drugima spajati, a ne razdvajati, imajte ovo na umu idući put kada budete pričali sa osobom do koje vam je stalo. Dakle, veliki pozdrav iz Valencije, gde se iskreno nadam da ćemo ostvariti naše snove i da ćemo u njoj sviti takođe jedno gnezdo i nadam se da će se neki od vas pridružiti ostvarenju tog sna koje već delim sa više vas, jel? U svakom slučaju, ja vam želim jedan predivan dan koji će vas iznenaditi bar jednom čarobnom stvari. I naravno želim vam fantastičnu komunikaciju sa vama dragim bićima koja će produbiti vašu bliskost, a neće vas udaljiti od njih. Puno vas volim, grlim i ljubim. Ćao!